Pozdrav ljudi moji, dobrodošli u novu epizodu, Jovanovu epizodu. Ajde, sada snimam, kao što vidite, i ajde, i ljudi, danas ćemo igrati Minecraft kao i obično, kao neki možda nisu videli ovaj televizor, ali pogledajte kakav je, ljudi moji, predobar je. U stvari, ako se vama ne sviđa, pišite do komentar, gde si? Onda idem i ja. E, to je puko kriper. Ljudi moji, ovo je ona moja stara kuća i da vidim neku rupu. Moram to da proverim. Ne vrlo, na kom je spratu. Zdravo ljudi, ovdje je Jovanova mama. Ne! Znači ljudi, i sećat ću taj deo. Tata, hoćeš da isečeš taj deo da je bila mama? Da. Iseci. Mrš, Jovane, odeš mamu. A ne, pusti ne da svima. I taj deo iseci. Taj deo. E, znači ljudi. E. Jovane, odeš mamu. Sada. Jesi u ti u rudniku? Oda si. Pa pada noć. Da si? Ja sam tu stigao. I naučio sam kako da ubijem Endermana. Da se sakrijem u vodu. E tako, i da ga samo šibam. I, a ja koliko vidim, ja sam malo gladno. A ne, tu nemamo kreveta. Nema, misli, kada je kuk kreveta nema kreveta. Ne, mislim da su gore kreveti. Ne, da, ono. Dolazi. E, oni su na prvom spratu. A ne, nema više kreveta. Nemamo više. Ne pojmo šta ćemo sada da radimo. Pa šta ćemo sada? Ja ćemo da se borimo ili ne? Neću. Idem da imamo. Imamo problem. Samo jednu vunu imam. E, znači ljudi. E, stvarno će mi trebati makaze. Kora sam lud. Aj, stvarno mi trebaju makaze. Ne zezam se. Ne znam zanskija. Idemo mi bolje gore. Tata, ajde na zadnji sprat da idemo. Na potkrovju sam. Tata, neko mi je srušio ovo potkrovje. Daj bre, šta se dešava? Tata, ko je srušio ovo potkrovje? Nija. Ove sada moram... E, popravio sam, brate.
ali ne znam šta se desilo. E, popravljeno. Popravljeno, tata. Pa šta ćemo dok je noć da radimo? A malo me mrzi da se borim sa creeperom i tim. Ne znam zašto. Ali dobro, borit ćemo se. Borit ćemo se. Da si ti? Jesi li na polju? U kojem delu? A tu si. Šta radiš na tom spratu? Šta radiš? Ja moram da da uzmem hranu. Da imam da imaš ti malo hrane. Jel imao čast u hrane? Onda mi ti malo daj. Čak, nem nije hrane. Ali imam... Može. Jel imaš šta drugo osim hleba? Pa čvrno. Ja, daj mi da ispečem. E. Spore. I tako. Sad se to dok peče. I ovdje kao imamo kompjuter, ljudi moji. Ako vam se sviđa, bacite like i komentar i to zvonce da ne zaboravim. Pošto nam već treba dugo, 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 već treba nam 100 zima da bi stigli, ne 100 zima, nego 12 zima, da bismo, ne 8 zima, da bismo stigli do miliona. Ljudi, i hoću da bacate like ko ludi. E da tako. Još pečovi špored. Ne znam zašto, ali i popunje su mi sve gubkice. I malo mi je potrošen mač. Nije čudo da mi nemamo više metala. Da. A imam samo jedno zlato. A kako kad sam napravio ceo armor? E, creeper. Creeper. Creeper, creeper. Tato, morat ćemo ujutro da pravimo rudnik. Ja sam želao malo veću šupu da napravim. Ili da kopamo na polju. Ali nećemo dok je noć. Neću dok je noć. Pošto dok ja započnem da stavljam vrata, ovo ono, možda imaju da mi dođu. Tata, moram odmah ovo pre dana. Da napravim baklje. A ne moram baš predano.
ko da sam neki lud. Čak i neću toliko stikova da naprim. Možda imam za 8 stikova. Da imam za 8 stikova. Stik. Baš sam mnogo napravio. Imam sad štek baklji. Tata, ima sam štek baklji. Vjerovatno ću sad imati. Imam opet štek baklji. Ma to je sjajno. E, nema više baklji. Prvo ću ovaj prvi red. Tata, dok skroz vane. E, onda ćemo da idemo. Tata, ja moram drugi mač da napnim. Ova će mi skoro pući ovaj metal. A ne imam ovaj kameni. A on je slab. On je baš nekako slab, ali od zlata mač ti je slabi. Bukva, a ne, hoću skroz da svane. Ja sam spremio baklje u drugu ruku. Sada idemo da... Creeper. Ispred. E, ali zatvori vrata. Jasne. Zatvori. Jesi ubio Creepera? Vidio sam. Ja snapshot ne radi. Kako? Ja vidim creepera. Ispred prozora. Ja vidim ga. Sada dođi ovamo blizu. Dođi. Ćao, studiii!